Dragi moji, nadam se da ste dobro i da ste svi zdravi. Ovakve prilike svakako nisu normalne i uobičajene i prilika su da zaboravimo na sve svoje velike planove i ambicije. Prilika su prava da učimo od dece, da učimo od dece, da budemo jednostavni, da uživamo u svakom danu, da budemo kod kuće. I kod kuće zna da bude jako lepo, ima puno toga što nismo uradili, puno toga što nas čeka i sve vas pozdravljam i želim vam da uživate kod kuće.